15 budućih preduzetnika, pored želje i volje da započnu sobstveni biznis, žele da nauče kako i šta im je sve potrebno kako bi postali sami svoje gazde. Od otvaranja radnje za izradu narodne nošnje do pružanja kamenorezačkih usluga samo su neke od ideja polaznika obuke. Želim kada završim fakultet da osnovim svoj sobstveni biznis i ovo će mi pomoći, ja se nadam u tome, u ostvarivanju u tom biznisu. I zapravo ja imam ideju, želim da pokrenem biznis proizvodnju i prodaju integralnih peciva. Obuka je izazvala veliko interesovanje između ostalog i među pripadnicima romske nacionalne manjine koji završavaju ili su završili srednje škole ili fakultete. Da Romi misle na svoju budućnost potvrđuju i u opštinskoj kancelariji za inkluziju Roma, koji su oblast zapošljavanja uvrstili kao prioritetnu lokalni akcioni plan za unapređenje njihovog položaja. U ovom lokalnom akcionom planu je predviđeno da se sprovedu obuke za pokretanje sopstvenog biznisa, obuke za samozapošljavanje i evo danas imamo jednu od takvih obuka gde ćemo dati podršku Romima kako da sami pokrenu sopstveni biznis, odnosno kako da napišu biznis plan za sopstvene poslovne ideje. Da je pokretanje sopstvenog posla pravi put za romsku populaciju potvrđuje i činjenica da kao teže zapošljiva lica mogu računati na podsticaje države. Polaznici dobijaju na prvom mestu posla realizovane besplatne obuke od 2 dana sertifikat. To im znači da su oni odslušali celu tematiku kako se otpočinje sopstveni biznis, kako se radi biznis plan jer bez njega ne mogu nigde prilikom apliciranja. Oni su edukovani na tu temu i nadam se eto uspešnim nekim koracima u narednim njihovim biznis vodama. U ovoj godini Ministarstvo privrede u saradnji sa Regionalnom razvojnom agencijom Srem i opštinom Stara Pazova organizovalo je 3 obuke za početnike u biznisu kroz koje je prošlo oko 50 polaznika.